Princeza na zrnu graška. A u istom ovom dvorcu živi jedan princ koji je hteo da se oženi princezom. Ali ako biste ga pogledali, nikad ne biste rekli... Suviše mršava. Elizabeta druga. Suviše debela. Vaše visočanstvo, to je grupa. Svaka princeza iz svih susednih kraljevstava. Dragi, poslušaj mamicu, molim te, ako nam ne dopustiš da ti uskoro nađemo ženu, nikada nećemo čuti zveckanje malih staklenih papuča. Ali ni jedna od ovih princeza nije prava. Ja hoću pravu princezu, onu koja posjeduje to nešto specijalno u sebi. O, divno, zašto ne bi malo smanjio kriterijume? U redu, oče, nema više rođaka, okej, ja hoću da se oženim iz ljubavi. Član kraljevske porodice da oženi nekoga sa kim nije u rodu i iz ljubavi? O, gde on nađe ove ideje? Ali, dragi, gde da nađemo takvu devojku? Znaću kad je vidim. Ima jako puno nepoznatih zemalja i kraljevstava. Možda jedno od njih ima princezu koja je dovoljno prava za mene. A ako me ti i otac stvarno volite, ne biste od mene tražili ništa manje. To znači da moramo da organizujemo potragu. Veliki zadatak pronalaženja žene na četiri strane sveta. I dalje. Šta? Uz svo poštovanje, draga, ali da li si ti izašla iz kraljevske kutije? Kraljevstvo će tako bankrotirati. Bez sa kraljevstvom je i onako završeno ako nema naslednika, dragi. Gluposti! Dobro, ne znam, današnja deca... Ja krivim roditelje, gospodine. I tako je princ putovao po celom svetu. Bilo je mnogo princeza, ali kako je i jedna od njih mogla biti dovoljno prava kada ni on sam nije znao šta traži? Suviše niska. Suviše sve. Kako je i jedna od njih mogla posjedovati to nešto posebno u sebi kada ni sam nije znao šta je to? Suviše mokra. Suviše mehurića. Vratio Isus se brzo kapija posle pune četiri godine. Pa sine, gde je srećna devojka? Hajde da ju upoznamo. Sve su one iz kraljevskih porodica, ali ni jedna od njih nije prava. Biću u mojoj sobi, nesrećni posle svega. Nisam baš srećna. Princ je bio veoma tužan, jer bi baš voleo da ima pravu princezu. Iako bi se moglo reći da je samo sebe mogao da krivi. Dugih godina čeka se prava princeza koja posjeduje ono nešto posebno u sebi. O, šta da radimo? Stari dvorani, vitezovi, osoblje, ljudi iz grada, svi su postali tužni i otišli su posle svega što smo uradili za njih. Ja ih ne krivim. Šta će biti sa kraljevskom lozom? Polako, draga ženo, ko zna? Možda su prave princeze kao staklena kočija ovde.
Cele godine čekaš jednu, a onda dođu tri odjednom. Ja krivim vladu, gospodine. Ko bi to mogao biti tako kasno? Pa idi, vidi, idi! O, moja leđa, moji zglobovi, moje jadne kosti... U redu, idem ja! Uvek upali. Ne mogu raditi to ovih dana. Sve ovde moram da radim. Dolazim. Zdravo. Da nisi možda princeza, Erona. Prava, mislim. Da. Upravo ta. Zar niste znali? Sve prave princeze koje prate modu nose strašno natopljene krpe ove sezone. Molim vas, prestanite da postavljate glupa pitanja i pustite me unutra. Hvala vam. Užasno je hladno napolju. E, hoćete li mi, molim vas, pokazati gde je kuhinja? Umirem od gladi. Al veruj mi, draga, bila je puna sebe i oštra kao svaka prava princeza. Da. Pa dobro, vidjet ćemo, gde je ona sada? Htjela je da se okupa, pa sam je poslao u apartman prave princeze. Znaš, onaj što smo sagradili u novom krilu. Za svaki slučaj, jel? Uđite. Zdravo! Zdravo! Nadam se da mi nećete zameriti, pozajmila sam malo odeće iz ormara. Šta sam ti rekao, a? Šta kažeš? Ne interesuje me koliko je lepa. Svako predstavljanje koje si do sada organizovao bilo je potpuno gubljenje vremena. Ali, dragi... Šta ako obećam da ću se prvo uveriti da je ona prava princeza sa tim nečim posebnim u sebi? O, da, kako? Zar ne znaš, dragi, postoji poseban test? Test? Kakav test? Izvini, to je državna tajna, ali potpuno je bez greške, ne možeš ništa izgubiti. Kako hoćeš, samo da znaš da ništa ne obećavam. Evo nas, dosta izležavanja, dragi. 20 dušeka i 20 perina od morske patke. Rekao bih da je to dosta. O, moja leđa, kolena me bole. A ovog puta se ne šalim. Imam malo previše dušeka na krevetu, zar ne? O, pa teško je očekivati da će se neko sa tvojim pedigreom smestiti na samo jednom dušeku. Ne sa tvojom osetljivom kožom, mislim ti si prava princeza, zar ne? Pa, tako je moj otac govorio. Onda idi gore. Ovo maleno suvo zrno graška će odlučiti jednom zauvek. Ko zna, ako prođeš ovaj mali test, možda ću te uskoro zvati snahom. Lepo spavaj. Laku noć. Proći će. Bolje za nju da prođe. Ili se nevolja nikada neće završiti. Kakav sud ispitivanja? A šta se dešava ako ne prođem? Mislim da dobijem morsku bolest ovde gore. Pa, draga, reci mi, kako si spavala? Ne baš dobro. Jedva da sam zatvorila oči cele noći. Znala sam! Osjetila je ono maleno suvo zrno graška kroz 20 dušeka i 20 perina. Samo prava princeza može da bude tako osjetljiva. Da, pa sad ste to spomenuli. Nešto me udaralo. Sva sam crna i plava. Čuješ li to? Sva je crna i plava, divno!
predivno, prošla je test, prošla je! Ja? A sigurni ste da niste napravili vaš poseban test smešno lakim? Samo da me se otarasite ženitbom. Veruj mi, sine, ovaj test je bio tako komplikovan, ja ga još uvek ne razumem. Ali kladim se da ona ne poseduje ono nešto posebno. Ma slušajte, dosta mi je ovoga, ne zanima me da li ste vaš dvoje čudaka kralj i kraljica ovde. Ja nisam obična lutkica koju možete obući i bacakati okolo. A taj vaš sin izgleda da je neki razmažen, čudan, mali... Zdravo. Oni misle dobro, veruj mi. Ako ja izgledam razmažen i čudan, to je zato što sam se davno pomirio s tim da nikada neću sresti devojku mojih snova. A to je neko ko je stvaran, neko ko će zaboraviti sve ove kraljevske stvarčice i stvarno biti ono što jeste. A ja mislim da si ti dovoljno realna. Ja sam dovoljno realna. Znači, ti ćeš se udati za mene? Ja ne znam, sve ovo došlo nenadano. Ura, osjećam da će biti veliko venčanje. Naravno, prvo ćemo malo da se upoznamo, možda da obiđemo par turnira dok se ti ne odlučiš. Pozovite mog blagajnika, samo on se može setiti gde su sve moje sobe pune predivnog nakita. Da li ti odgovara sledeća nedelja? Stani, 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 samo još jedan čas, vaše veličanstvo. Pa, sve je dobro što se dobro završi, a sve to zahvaljujući ovom malenom suvom zrnu graška. A šta bi se desilo da nije prošla test? Pa, nastavili bi da je testiramo opet i opet, sve dok ne bi prošla, naravno, uz manje dušeka i veće povrće, možda. Tako je princ na kraju pronašao pravu princezu. Nekoga ko će ga voliti onakvim kakav jeste. A grašak je završio u muzeju gde se i danas može videti. Evo, to je jedna istinita priča.